točkići, jaj, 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 točkići, jaj, jaj, jaj. Kada vozimo se kroz sipi grad, jako zabavno je nama tad. Sa drugarima mi se trkamo, to najviše volimo. Sad trka počinje, ajmo na ulice, baš dobro je kad svi smo tu, zakotrljajmo. Mi smo točkići, pa si sad točkići, čuvaju grad točkići, uvek su tu da reše probleme sve i svaku nevolju. Točkići, jaj, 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 točkići, jaj, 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 nemoj da brineš ti, sve ćemo rešiti, brzi točkići smo mi. Lov na blago. Kapetan Billy Kvaka je stigao. Ali možete ga zvati Kapetan Billy svakako. Čast mi je. I vama treba da bude čast što ste upoznali mene. Ko je ovde glavni? Vođa! Mi nemamo vođu. Mi smo svi drugari. A šta je vas dovelo ovamo? Vidite, mi tražimo zakopano blago. Mapa nas je dovela do ovog mesta. Kako je to blago? Blago, blagosti. Ja ne volim gusare. Oni su zli, zlobni mornari. Lopov? Ja? U redu. Kako se zovete? Ja sam Sara, drago mi je. Ja sam Žirka. Ja sam Pandolino, panda. Ja sam Bandži, ali kao što rekoh, ne znam ni za vas, ni za vašu pticu. Sumnjivi Bandži! Da li biste mi pomogli da nađem zakopano blago? Po mapi, ono je zakopano ovde negde u Zipi gradu. Da li biste mi se pridružili? Super! Super! Za početak trebaju nam istraživačka odela. Vrm! Zakotrljajmo! Nećemo deliti, blago je naše. Ovaj tunel će vas voditi direktno do crvenog X-a na mapi. Kad ga nađu, mi ćemo da ga Tiho! Ovo je pomalo jezivo. Smrzao sam se. Pažljivo, Bandži. Ovi tuneli su puni zamki da sačuvaju zakopano blago. Zamke, gde su? Izgleda da ne možemo nazad. Hvala ti, Bandži. Nema do čemu. Kako ćemo sada pređemo preko ovoga? Mislim da imam pravu stvar. Lansirana mreža, trebalo bi da uspe.
će biti lakše nego što sam mislio. Lakše, lakše. O, spuštanje! Mogao bi da postignem ozbiljnu brzinu. Nisam valjda opet. Izgleda da se ništa ne dešava. Rudarska kola biće brža i direktnija. Ovo je bilo za malo. Sve što treba da uradimo je da otvorimo ova vrata. Možda možemo onim štapom tamo. Ne mogu da ga podignem. Pusti mene, ja ću. Našli smo zakopano blago! A gde je blago? Mislim da treba da skinemo poklopac. Ja mislim da ja to mogu. Šta je ovo? Kako da ga izvadimo? Nema problema. Dobro, hajde da ga otvorimo. Našli smo ga! Našli smo ga! Drugari, u ovoj sobi ima još blaga. Nađite ga sami. Wow! Stvarno! Tučkići, idemo! Glupani, ovo je jedino blago ovde. Hvala i doviđenja. Prevario nas je! Kakav tipičan gusar! Ma ja neću otvoriti ova vrata ni za 2 života.
Imam ideju! Ako nas kamen zatvara ovde, onda možda ostalo kamenje može da pokrene još jednu stenu da padne. Idemo! U redu, idemo da ga nađemo zajedno. U redu. Ne znam, ali nema ništa takvo ovde. Ne, hoću da idem kući! Bravo, Panđi, našao si ga. Krenimo, moramo da nađemo tog pirata. Čekaj, da te stignu moje gume! Ne vidim gusara nigde. Stani tu! Imam te. Ne, mogao sam biti bogat. Ne mogu dovoljno da vam zahvalim, točkići. Pomogli ste nam da uhvatimo onog gusara koji je hteo da uzme naše gradsko blago. Želimo da ponudimo svakom nagradu. Idemo tamo gde je dom, jurimo, svi ka mestu tom vozimo. Svi smo zajedno i onda kući idemo. Sve probleme lako rešimo, izvini kažemo kad grešimo. Zato s nama može sve, drugari zato služe. Idemo tamo gde je dom, jurimo, svi ka mestu tom vozimo. Svi smo zajedno i onda kući idemo. Idemo tamo gde je dom, jurimo, svi ka mestu tom vozimo. Svi smo zajedno